Zna, pa neka rakija valjda od kruške. Znamo, kruška. Kruška, rakija. Kruška, mora rakija, kruška. Hodnje te pravi rakija. Kruška. A ima alkohol, jel? Vilja molka. To nešto iz poljoprivrede ili neki drugi. Prvi put čula. Piće neko. Pa gdje ste mene našli, ja i piće, ko, što se govorilo ko bok i šeširđija. Šta ja, ja znam za kafu, za sok, za vodu, to je sve. Kako da ne znam, to je rakija koja se koristi kod nas u našim područjima, ali nabavlja se po kafićima i po objektima, lokalima i tako dalje. Rakija od čega želite? Pa vidimo, ja mislim da je to kruška. Ja mislim da je to kruška koja se ubaci unutra i tako to, oni već kako rade, nemam pojma.